pozdrav svima, dobrodošli u novi video. Evo me, društvo nalazi se u Grčkoj, tačnije u Atini, još tačnije u Luci Pirej. Ovdje sam sa kolegom Brankom. Danas je nedjelja, kao što vidite prelepo je vreme. Mi ovdje pauziramo. Parkirani smo ispred ulaza u luku, nisu nam dali da uđemo. Tako da smo ovdje na samoj obali parkirani. I evo, planiram danas nešto da radim. Evo, tu mi je kolega Branko napred. Vidite, a ja sam ovdje. Planiram nešto danas da radim, a sad ću da mi pokažem i šta. Već dugo vremena se to kanim da radim, ali nikako mi se ne da. Kao što vidite, tu gore iza kabine imam ova svetla. E sad, ovo crveno, to mi je pozicija i štop. A ova tri bela svetla su, sva tri su migavci. I to mi je malo nešto čudno i ne sviđa mi se, pa sam odlučio da skinem ovo jedno malo belo svetlo u ćošku i umjesto njega da isto stavim crvenu poziciju, pošto ova pozicija mi noću ovako sija, i onda da u produžetku isto se nastavi pozicija, a ova gore dva da ostanu migavci kao što su i sada. E sad, imam u ponudi neka dva modela. Jedan je ovako običan crveni i taj onako običan led, da ga stavim u produžetku onog mog crvenog, a imam i ove, kao vidite što piše Volvo, oni su kao neki neon look, ono sijaju onako kao neon izgled, pa ću vidjeti prvo da skinem ono gore, da to rastavim i da skinem to gore postojeće sad to malo belo svetlo, da vidim da li će mi rupe odgovarati za ove, i onda da vidim koje mi bolje bude ležalo. Ali da bi prišao do tih svetala, moram gore, sa gornje strane ima metalni poklopac koji je taj CO9 gore zatvoren. Tako da moram staviti merdevine, da se popnem gore, da prvo odvrnem taj poklopac, da ga pomerim, da bi mogao uopšte da odiza, da priđem do tih svetala. Tako da eto, danas ćemo to da radimo i uživajte u ostatku videa. Evo da vam još malo pobliže snimim sad ovo, dok još nisam počeo da radim. Evo, pripremio sam merdivine. Znači, evo vidite ovako, ova tri svetla, i ovo ovdje, i ovo ovdje mi je migavac. Znači, kad upalim, sva tri ovako sijaju. To mi je, kaže, malo preterano, a ovo mi je inače pozicija i stop svetlo. Tako da planiram ovo da izvadim, da ga skinem. Na njegovo mjesto, znači, da dođe ono jedno crveno u produžetku ovoga. Ja sad što ne mogu da nađem ništa ovako približno, ovo su helina svetla. Znaš, sam one neke što sam mogao, tako da ću da vidim šta mi najbolje bude odgovaralo od ona dva. Da li stavim ono kao da bude Volvo. Čak ono Volvo isto ima tri režima, ono što piše Volvo. Znači, isto ima poziciju i ima i drugi kabel koji ide na stop. Znači, kad stisnem kočnicu, i on bi se pojačavao zajedno s ovim. Tako da mi to nekako malo više odgovara, ali opet ono Volvo, šta ja znam, tu i tamo. A evo, vidite gore čemu se radi. Znači, imam ovaj rebrasti lim koji je s ovim šarafima fiksiran. Moram da to odvrnem sve i da pomerim da bi mogao odavde da priđem do ovog svetla, da ga odvrnem i da ga skinem. Tako da eto, to ću da radim. Pa pogledajte pogled odavde koji je. Idem po alat pa da radim polako. Evo ga, ljudi, odvio sam ove sve gore šarafe koji su bili, međutim, što sam i znao, ali vam nisam rekao, imaju i ovdje iza. Evo ih, vidite. Tako da moram i njih, da bi mogao da pomerim lim, moram i ove iza da odvrnem sve. Evo jedna zanimljiva situacija, znači sva svetla su, ne znam koliko sad to možete da vidite, zavrnuto s ovim malim šarafčićima, evo vidite ovako. A ovo sve, to je ovdje, ovo je njegov jack, sad sam ga skinuo, ono vi kao što vidite nema, uopšte nema šarafe. I sad kad ga ja mrdam, ono se pomera, i evo vidim da iza ima ovu belu traku, ono je bukvalno zalepljeno ovdje za ovo, tako da moram da uzmem skalpel da prođem iza, probam da ga skinem. Tako da ću morati onda da izbušim dve rupe i da montiram ono koje sam planirao. Evo, kao što sam bio i rekao, znači samo je
zalepljeno je, malo sam ga samo načeo sa skalperom i evo ga, izlazi. Vidite, uopšte nema šarafe, znači bilo je samo zalepljeno sa ovom 3M trakom. Sad ćemo da vidimo, znači morat ću da očistim ovo sve, ovaj lepak, pošto moje svetlo je manje. Već iće negde tu, sad samo da vidim koje će mi se uklopiti zbog ovog ovde. Evo ga, društvo, uspio sam da skinem onaj lepak, verujte, morao sam sve noktima, znači imam i ovde neki benzin. Međutim, ništa ne pomaže dok god ga noktom ne izgrebete, neće da siđe, znači kako je to se zalepi, mrzim da skinem te nalepnice, ali tako da je to bio u stvari neki najteži deo posla, ovo će sve posle biti lako. Međutim, ima još jedna stvar, a to je da evo je razvodna kutija za struju ovde. Mi moram da nađem onaj kabel tamo gde je spojena migavac i da ga samo prebacim sa migavca na poziciju. Tako da evo, skinuo sam ovo lepilo. Sad je ovo spremno, sad ću da prislonim ona svetla moja da vidim koje mi najbolje odgovara i prema tome moram da izbušim rupe da ih fiksiram. Pa ću vam pokazati kako to izgleda sve kad spojim. A vi mi obavezno u komentarima napišite, pošto mislim da su rupe iste i od jednog onog tipa svetla koje planiram da stavim i od drugog. Pa mi pišite u komentarima koja vam se više sviđaju, koja vam bolje izgledaju, koje ću probati jedno i drugo. Pa da znam, onda ću moći da promenim, znači eventualno da zamenim, ne znam, planiram, kažem, da stavimo na Volvo, ali hajde, vidit ćemo još do kraja. Evo idemo proba. Znači, ovo je obično, kažem, ono je negde u rangu sa ovim. I ovo sija samo u sredini, su led diode ovde ovako u sredini sijaju i ovde na ovom svetlu su u sredini, tako da mislim da bi se ovo fino uklopilo i tu bi bila negde i ta svetlost. A idemo sada Volvo proba. Stavim, mislim, bila bi fora ovo Volvo da sija iza noću, ali nemam pojma šta vi mislite, ljudi. Baš sam u nedoumici. E, pitat ću malo i kolegu Branka za mišljenje i on tamo radi nešto kod njega, pa kad dođe da vidim šta on kaže. Evo, spojio sam ovu instalaciju, sve ove tri, naš sam trožilni kabel koji ću tamo da odvedem u kutiju. Spojio sam ove sve tri, malo sam ih izolovao, sad ću još da navučem još jedan ovaj bužir ovde preko. Sve tri, da ih prvo ću malo izolir trakom, pa ću onda navučem još ovaj jedan, da njega zagrijem, da se to sve fino bude izolovano i onda montiram. Evo ga, ljudi, prvo svetlo sam instalirao, namestio sam instalaciju, sad ću, mislim, nisam još spojio gore u onu kutiju, ali sam spojio na svetlo, izolovao sve, izbušio sam rupe, namestio sam ga, evo. Kako vam izgleda, ja mislim da će to biti ok, bit će onako malo kao reklama za Volvo. Trebalo bi da bude dobro. Šalim se, naravno, ovo ide ovako. Evo vidite, ovo je nosač. I onda se samo ovo svetlo klikne u ovaj nosač, a imam još po dva ova. Kada imam duplo, ako slučajno crkne vremenom, moći ću da zamenim. Tako da, eto. Što idem i na drugu stranu, sve isto to me čeka, ali prvo ću ovo da spojim da vidim kako radi. Možda odustanem od ovog Volvo, pa da ne bi tamo i drugu stranu rasturao. Eto, svetlo je namešteno. Otvorio sam i ovu kutiju. Vidite šta je ovdje struje. Treba se snaći, sad ću morati da zovem Branka da dođe da upali prvu poziciju, da pronađem koja je pozicija. Onda koja je masa. Masa je vratno ova crna. A ide na ovaj brown, tako bi bar trebalo. Ništa. Ovu stranu sam povezao, radi. Pokazat ću vam posle kako izgleda. Znači, kad se upali pozicija, sija ovaj znak Volvo. I tek malo ovo sa strane. Kad stisnem kočnicu, ovaj prsten okolo se pojača. On je kao stop. I ovo se pali kao stop. Tako da će to, nadam se, biti lepo. Idem sad na drugu stranu.
Evo dok nisam ovo još sve završio, evo da vam pokažem kako je to nekad izgledalo. Znači evo vidite ovdje na desnoj strani je bilo 3 migavca, što meni malo nema logike. Tako da sam ja sad znači izbacio ovaj jedan i evo stavio sam ovo svetlo volo i na njemu imam i onaj stop. Tako da mislim da je ovo sad malo, hajde kao fora, reklamica neka. A mislim 3 migavca mi nikako ne, mi se ne sviđa. Eto, to je ovako, ostaje mi još ova strana, moram to da završim sad, pošto evo već je posle podne. To sve spakujem i to je to. Evo ga društvo, projekat je gotov, pao je mrak, kao što vidite, sve sam završio, spakovao sam zdalat, oprao sam se, idemo ja i Branko sad malo na večeru. Ali evo jedan još test za kraj, da vidimo kako to radi. Pali Branko, poziciju! Čekaj malo da priđem samo, pošto mi je odsjaj od ovih reflektora, ništa se ne vidi. Evo ga, volo radi. Čekaj da se namestim. Ajde daj, daj migavce, sva 4. Ajde jednom stop. To je to, a ugasi migavce da se ovi malo bolje vide. Aj sad jednom još kočnicu i to je to. A da. Ajde još jednom. Odlično. Eto ga. Sve radi. Dobro je brate, to je to. Nema šta. Gasi i ajmo na večeru brate.